I samo da vam se javim, sada je jedan dan pred Balkan Tube Fest, tačnije danas je petak i sada imam da se nađem sa svima njima u Sava centru i onda ću vam se javiti kasnije. I samo da vam se javim, sad sam tu sa Leom, sa Andrijom i sa Filipom i idemo do Sava centra, oni imaju probu i ne znam da ćemo poslati ko šta ima, pa ću vam se javiti. I evo nas, vraćamo se sa proba. Tu je Andreja, tu je Filip i tu je Jana. Jana, preuzmi vlog, molite. I pokaži. Ja imam najbolje mesto. Nađa nas vozi. Njoj je kao muka. Njoj je muka, razumete, onda se mi... Ej, Nađa, ovaj sve pokazuje ovde. Pa da sedim pozadi, baš bi milo vaše. I tako, to je to, čujemo se. Šta imamo sad u toku dana? Nemamo ništa, bukvalno samo uveče večer. A gledaj mene, dati mi glava ide. Ja ne mogu da... U pola devet idemo na večeru. Valjda. Da. U isto vreme. Evo se ovo. Evo samo Petra. Evo se u naši. Odih mahnimo. Hej! Tako da, da. Evo ti, Andrija. Ćao! Evo nas. Šta imaš da kažeš, Andrija? Imaš nešto da kažeš? Da je mrtvo. Da je mnogo teško. Bit vegetarijanac kad se na Balkanju. Skrenite desno. Da se vidite. Da su ti doneli nešto? Ne. Boli. Ovo je... Diskriminacija. Diskriminacija, da. Imam ja wellness keks ako hoćeš, to je. Pa dobro, mogu se skupiti. To probujem, ali danas dok sam bila... Ovo je nešto rovog, gledaj kako je dobro svetlo. Nemamo krov, ljudi. Šta je ovo? Sad smo u kabrioletu. Jo, kako mi se sviđa ovaj auto. Vidite! Za 600 metara desno. I samo vam se javim, ja sam sada došla kući, nisam ništa snimala, jer mislim da posljednji ste vidjeli video koji je snimao Andrija dok smo se vozili u autu. Poslije toga otišli smo u hotel i tamo smo bili svi zajedno. Bili smo zajedno do njihove večere, ali ja sam morala da odem pošto večeras idem na jedan rođendan. Također sutra, prvog dana i drugog dana, ja ću biti 2 do 3 na famoženom štandu i bit ću ceo dan sa youtuberima na Balkan Tube Festu, ali mi je zaista čudno da snimam i nekako mi je neprijatno i glupo, jer ne znam, čudno mi je da snimam druge ljude, onako ja da snimam i da pričam pred njima. Još uvijek se na to nisam navikla. Uglavnom, ja sad idem na rođendan, to vam neću snimati, ali vidimo se sutra sa novim danom i nadam se da ću tad malo više snimati. Samo da vam se brzo javim, znači danas je subota, 1. oktobar i ušla sam u auto i krećem ka Sava centru, upravo sam otišla do pekare, ne znam zašto se toliko vide i... Ovaj bronzer, ovo moram da sredim, izgledam katastrofa. I samo da vam se javim da sam stigla do Sava centra i sad ću polako da uđem tamo i idem da se nađem sa svim ovim youtuberima i javljam vam se kasnije, znači sad je 9:30, a ovo će da počne tek dosta kasnije, ali dobro. I sada smo tu u Sava centru i svi su otišli da se šminkaju, uglavnom sad je oko 10:30, tako da mislim su ljudi počeli da ulaze i... I da, malo prije sam srela Lejinu mamu, ona je tamo sa Tamarom, ne znam da li sa Tamarom upoznali uglavnom, a tamo su sa šamponima, poslije ću da odem do njih, pa ću da vam pokažem i jevamo. Ja sam nervosna, jesu svi nervosna. Iza 5 minuta 5. Krije ću za 5 minuta, ali će biti dobro i jedno čekamo da se slikamo sa vama. I mi krećemo, čuje svi tamo. Da, će... Meni je ono kao... Krasno. Sedam, šest. Ja ću se imat dok budemo zdaj. Thank you.
Mi sad smo ovoj našoj sobi koji su svi youtuberi i sad je pola dva, tako da Andrija i ja idemo za 20 minuta na pomoćni štand, tako da ćemo da vidimo kako će vam dođe, za koliko vam ćemo slikamo. I evo sad smo upravo krenuli ka štandu. I sad smo naši njerati iz Ivica. Slikanje to na pomoćnom štandu. Ja mislim da sam se slikala sa preko 200 ljudi, isto da ih koji potpisala, što me stvarno iznenadilo. I ovaj... A ja da ću i evo nas sad u maloj sali i sad će počne Lea ima svoj deo. Kako se zove još ovaj deo? Kako biti iskreno? Kako biti iskreno? Ili tako nešto, iskreno ostaje. Uglavnom, to je sa PCX-om i Cile i ne znam ko je četvrti. I još neko. Iskreno sa vama i tu pričam o nekim svojim iskustvima, nekim događajima, nešto sam ja proživjela. I da definitivno smatram da je iskrenost vrlo, vrlo važna i bitna stvar i da je to donekle nešto što privuče ljudi da pogledaju vaš kanal ili neki vaš video. I mislim da to ljudi danas vole i žele da gledaju prije svega zato što i sad smo ovdje u ovoj našoj dobi gdje su svi youtuberi, sad je Lea završila njen program, ne znam to sledeće, mislim da je da ima Q&A. Nisam tuni, da budem redan, kidamo sa nikom, kidamo i a kapelu. I evo mi upravo izašla sam iz Sava centra, uspjela sam da izbjegnem svu gužvu, pošto je danas stvarno bio haos i želim i ovdje da vam se zahvalim svima koji ste došli danas, prvi dan da se slikate sa nama, pošto smo bili tamo Andrija, ja, Nenad i Zija. I ovaj, hvala vam puno što ste došli, ja stvarno nisam mogla naravno da brojim, ali sigurno sam slikala sa preko 300 vas. Dobro, možda nije 300, ali preko 100, znači sigurno. Isto toliko se potpisali, stvarno mi je drago što je toliko vas došlo, jer ja nikada nisam bila sigurna, recimo kad bih pravila meetup, koliko bi ljudi došlo i tako dalje. Tako mi je sad drago što je ovo bila neka proba, da bih znala za u budući možda napravila neki moj meetup. Idem da operem kosu, da ponesem neke stvari Lei i onda idem kod njih u hotel i ne znam da li ću vam se tamo javiti, pošto smo se dogovorili da ne snimam u hotelu, ali uglavnom vidjet ću. Ako vam se budem javila, mislim, vidjet ćete vi sami, ako ne, vidimo se sutra ujutru i sutra ujutru je novi Balkan Tube Day.
I evo nas u backstage-u. Ajde svi da se javimo, javi se Nađa za vlog. Ćao. Ko još hoće da se javi, čak i da vidimo. Muđo, ajde javi se za vlog. Samo se ne vidi, gde si, evo. Veliki pozdrav za Andriju, srce moje lepo. Evo, čekaj, se vidimo, se vidimo. I da. Za vlog nama. Hvala. Sada je, ja mislim, oko 4. Ja nisam mogla da ostanem zato što sam stvarno gladna i hoću da odem do kuće da se odmorim na sat 2. Iako su svi učesnici tamo unutra. I sada je oko 8:30 i ja sam došla kući i spavala sam 2,5 sata jer sam stvarno bila umorna. Oni su još uvek u Sava centru, mislim da se sada pušta BTF movie, tačnije film. I nisam sigurna, ali mislim da ću da se nađem sa njima u hotelu. Jer bila sam stvarno umorna i nisam mogla da idem da gledam ovaj program. I čini se da sam promukla, ali upravo sam se probudila, tako da je zbog toga. I eto, to je bilo to, to je bio Balkan Tube Fest i zaista je bilo predivno. Opet kažem, ja sam sad otišla, ali ova prethodna 2 dana stvarno bili su fenomenalni. Bila sam sa njima i u petak, verovatno sam vam snimala, ne sjećam se ni ja. I baš je dosta vas došlo, pošto smo ja i Andrija, mi smo bili oba dana na famozinom štandu, a u subotu su bili Nenad i Zije sa nama. I baš mi je drago što je dosta vas došlo i što smo se lepo družili, slikala sam sa svima i baš mi je drago zbog toga. I što se tiče Balkan Tube Festa, zaista mislim da ako bude bio i naredna godina, mislim da hoće, bit će zaista fenomenalan i ove godine iskreno organizacija je bila sasvim ok i dobra. I baš mi je drago, upoznala sam dosta ljudi koji, generalno mi se znamo ovako preko YouTube-a i tako to, ali nisam se nikad vidjela sa njim uživo jer nisu iz Beograda. I onda mi je baš drago što smo se upoznali i što smo svi tu bili zajedno. I ništa, ja kasnije idem sa njima u hotel i to, ali ne verujem da ću vam toliko nešto snimati, eventualno sutra ujutru. I zdravo svima, danas je dan posle, tačnije Balkan Tube Fest je gotov, danas je 3. oktobar, ja sam upravo došla sada iz hotela kući. Bili smo zajedno svi celu noć, imali smo neku malu, da kažemo, muziku i Ruža je pevala, videli ste vjerojatno na mom Instagramu. I onda smo otišli svi po sobama i družili se, zaista nam je bilo fenomenalno. I za vas koji niste bili tu, evo tu je Balkan Tube Fest vlog, imate i kod drugih youtubera. Što se tiče meni kako mi je bilo, zaista bilo je fenomenalno, organizacija je bila super, meni zaista je bilo drago što smo na famozinom štandu mogli da se slikamo sa vama i što je zapravo tu bilo mjesto da ste mogli da nas upoznate. I zaista sam oduševljena što je došlo toliko vas i što ste bili u jako velikom broju, jer ne mogu da kažem da sam to očekivala jer ja do sada nisam pravila ni jedan meetup, tako da je ovo za mene bio neki, ne mogu da kažem, šok, ali toliko ljudi, svi da žele da se slikaju i sve to, zaista
Stvarno, hvala vam puno. Jutro su svi youtuberi koji nisu iz Beograda su otišli svojim kućama i mi koji jesmo i mi smo također otišli. Zaista bilo mi je fenomenalno i dosta videa i tih youtubera ja sam gledala ovako online, ali mi se ipak nismo svi upoznali i ovo sjajno mjesto gdje smo svi bili zajedno tako smo mogli se upoznamo. I drago mi je što ima dosta youtubera koje, ja recimo ne gledam gaming kanale i tako neke kanale i čula sam razne priče o njima i sada kada sam došla tamo i upoznala ih, zaista sam shvatila da su svi predivni ljudi, pozitivni i zaista mi je drago što je sve bilo tako kako je bilo. I hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i nadam se da vam je bilo lepo uz ovaj BalkanTube Fest i vama koji ste bili i vama koji niste. I hvala vam puno i vidimo se sljedeće godine na BTFO-u. Ćao! Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i pokazat ću vam moju rutinu posle škole.